Ova ulja su kao estetski dekor na molbu organizatora ovde u opštini. Inače, glavna preokupacija ili moja potreba uz asistenciju Dragog Mikusovca je ciklus srpskih i kineskih zanata i profesija koji sam radio ranih, kasnih 80-ih i ranih 90-ih kad sam bio pozvan u Kinu zvanično i tamo sam u Pekingu i u Šangaju to reprezentovao. A za vašu interesovanje na ovom videu BIM-u ima ceremonije neke, pohvale i slično. To je za mene jedna od značajnijih izložbi, gde sam bio zvanično gost kineske vlade, zapravo ministra za kulturu, i upisao sam se na kraju svih događanja od kineskog zida do ne znam čega. Upisao sam se u takozvanu zlatnu knjigu od nove Kine. 28. sam, znate ono, ceremonija, otvaranje, pisanje, i normalno pogledam poslednje ime, to je bio Pavarotti, pogledam još spisak Yves Saint Laurent kad su, onda sam u tom trenutku sam se do te mere uobrazio da mi to drži.